Duvan ubija i do polovine ukupnih korisnika, pokazuju podaci Svetske zdravstvene organizacije objavljeni uoči 31. maja Svetskog dana bez duvana. Iako je poslednjih godina upotreba duvana u opadanju, podaci o broju onih koji umiru od posledica duvanskog dima i dalje su zabrinjavajući. 8 miliona ljudi u svetu direktno umre od posledica duvanskog dima. 8 miliona, što je strašno. Utiče na, naravno, pluća, na, naravno, astmu, na, naravno, hroničnu obstruktivnu bolest pluća, rak pluća. Izaziva nikotin, izaziva zavisnost, kao psihijatrijska dijagnoza postoji. Znači, utiče na fertilitet i muški i ženski. Utiče na ostale karcinome, znači, počevši od digestivnog trakta, od reproduktivnog trakta. Znači, duvan nam sve radi što ne treba. Pioniri u uzgajanju i konzumiranju duvana bili su stanovnici američkog kontinenta. Zahvaljujući Kolumbu, ova biljka je postala popularna i u Evropi, ali brzo je od statusnog simbola prerasla u jedan od najrasprostranjenijih oblika zavisnosti. Zahvaljujući radoznalom Genovljaninu, ko ne zna kar je Hristofor Kolumbo, smo dobili i paradajz, i krompir, i kukuruz, ali i duvan, nažalost. To baš nije morao da nam donese, ali šta ćemo kad su oni to tamo koristili. Oni su prvo to za lečenje koristili, ali se posle ispostavilo da mnogo više pravi štete nego koristi. A to koliko štete pravi govori i podaci da se u duvanskom dimu nalazi 4000 štetnih materija, od toga 43 kancerogenih. Zakon o zaštiti stanovništva od duvanskog dima u Srbiji donet je 2010. godine. Ovaj zakon propisuje da ugostiteljski objekti veći od 80 metara kvadratnih moraju da imaju obeležene delove za pušače. Potpuna zabrana značila bi da pušenja nema ni u restoranima, ni u kafićima. A do tada Srbija ostaje na vrhu liste po broju pušača u svetu. Da li biste vi podržali odluku o zabrani pušenja na javnom mestu? Bih, jer ja nisam nikad pušio u životu. Jako mi smeta, jer guši me, jednostavno me guši i kašljem. Da, podržala bi, jer kad se zna da ne smeš da pušiš, onda i ne pušiš. Sedneš u autobus, ne pada mi na pamet. A ovako kad čekam sad muža da dođe, ja zapalila. Znači, samo ili kazna. Ne volimo mi niko po džepu da se sudar. Na javnom mestu ne, ali unutra u prostorijama gde ljudi borave duže ili rade, to da. Kao i u prevozu, što inače je slučaj. Pušače nikako ne podržava. E, ne volim ni ja što pušim. Zašto ne ostavite onda pušiti? Pa, ostavila bi, ali smanjila sam. Malo smanjujem i tako. Ja sam mislila kad su poskupele cigarete da ću ostaviti, ali sad kao smanjila sam nešto, pa eto tako. Da li ste došli nekada u situaciju da nekoga upozorite da ugasi cigaru? Došao sam, mnogo sam ja njih odvikavao od toga, ali ne može nikako. Alkohol i cigari se ne mogu odviknuti tako lako. Smanjio se broj, objektivno se smanjio broj i zbog finansijske situacije, i zbog zdravstvene situacije, i zbog svega, ali smo i dalje pušačka nacija. I dogod ne budu rigoroznije kazne, dogod ne bude zabranjeno u svim, znači, javnim ustanovama pušenja, što je sad zabranjeno, ali na papiru, da se razumemo. Dogod to ne bude malo zaživelo više i dogod, mislim, naš narod na to pristaje, znači, samo kad ga pritisnete, on će se toga rešiti. Inače, ništa od toga. Pored velikog broja pušača, dodatno zabrinjava što su se u Srbiji u poslednjih nekoliko godina pojavili novi duvanski i nikotinski proizvodi čija popularnost raste. Reč je o elektronskim cigaretama, nargilama i drugim zagrevanim duvanskim proizvodima.